Dobrodošli u polje večnog života, večne mladosti i večnog stvaralaštva. Naša današnja tema je psihičko zdravlje i vidite sami kakva je sada trenutna situacija i ovde i svuda u svetu. Znači, psihičko zdravlje nam je jako, jako potrebno svima. I molim vas, podelite ovaj klip kome god možete, da ne unose ljudi u celokupnu kolektivnu svest i dalje nemoć, da ne unose negativu, strah, brigu, očekivanja opasnosti. Vidite šta kaže za psihičko zdravlje dr. Grabovoj. On kaže, psihičko zdravlje to je stanje duševnog blagostanja koje karakteriše odsustvo pojave psihičkih bolesti i obezbeđivanje adekvatne regulacije ponašanja i aktivnosti. Sadržaj koncepta nije ograničen na medicinske i psihološke kriterijume, već je u njima uvek odraz socijalnih i grupnih normi, vrednosti koje regulišu duhovni život osobe. Dakle, jako je važno da svi imamo to stanje duševnog blagostanja, a to daje naš jedini Bog. I mi radimo njegove tehnologije i zbog toga dobijamo izuzetno brze rezultate. I naravno da je to razlog za veliku sreću. Da mi možemo svojom svešću i svojim mislima baš sve da odradimo. Dakle, ono što zaista jeste danas bitno, kako da osnažimo svoj duh, kako da opstanemo u ovim vremenima, to se mora naučiti. To jednostavno mi nismo imali te predmete u našem redovnom školovanju. Sada imamo kroz učenje Grabovoja puno, puno toga dato, odnosno on je kroz svi 500 dela dao sve. Obuhvatio je sve sfere našeg života, kako ličnog života, tako i društvenog, i socijalnih ustanova, i politike, bukvalno svega. Sada je na nama da u ovim složenim i turbulentnim vremenima nađemo svoj mir, da ostanemo u tom miru i da širimo taj mir na sve postojeće, a to zaista možemo uraditi ako znamo kako. Zato dođite na ovu obuku, osnažite svoj duh. Ova obuka je usmerena na brzo sticanje znanja, ojačavanje ličnog duha i moći da umete uvek da zaštitite sebe i svoje najbliže od svih mogućih nevolja. Dakle, i da zaista imate i psihičko i fizičko zdravlje. Jako je važno da budete postojano srećni i da prepoznajete božanske planove u ovom trenutnom haosu koji se sada dešava, dok se čeka buđenje stanovništva koje spava dubokim snom. Probudit će se oni svi, samo što treba malo vremena za to, nemojte brinuti, božanski plan se na zemlji ostvaruje, uvođenje večnog života, večne radosti, vaskrsenja svih i tako dalje. Na ovoj obuci koja se zove Osnažite svoj duh, dobit ćete i knjige na daru vrednosti od 150 eura, dobit ćete izuzetno vrednu obuku. Prijavite se na +381 607 252 9. Obuka Osnaži svoj duh, to su u stvari poklon knjige u vrednosti od 150 eura po inostranim cenama. Dobijate i 500 stikera za samo isceljivanje, da ne ispisujete stalno brojčane nizove na flaster, na kožu. Ovo je zgodno, mali stikeri zalepite i bol nestaje istog trena ili u kratkom vremenu, zavisi koliko ste svest razvili. Ako je svest visoko razvijena, bol prestaje odmah. Ako treba još da radite na svesti, bol, ako je trenutno nastala bol, vi ćete je rešiti bukvalno za par minuta. Knjige se šalju odmah avionski tiskovinom u Evropu, Kanadu i Ameriku. Troškove slanja knjiga snosimo mi ovaj put. Častimo vas za novu godinu. Dr. Grabovoj kaže, moje knjige isceljuju prečnik od 5 metara i povoljno deluju na događaju prečnik od 71 metar. Da biste znali kako se upravlja ovim psihološkim brojčanim nizovima,
Pogledajte tehnologiju u broju 38 na ovom YouTube kanalu. I krećemo da upravljamo. Zahvalnost Bogu za sve što imamo sada. Uvek radite za makro spasenje svih i recite. Ujedinjujem svoju dušu sa dušom Boga, ujedinjujem svoj duh sa duhom Boga, svoje svest sa svešću Boga, svoje telo sa telom Boga, svoje misli sa mislima Boga i upravljajte. Uđite u centralnu tačku vašeg koordinatnog sistema izgovarajući brojčani niz 7-1-3-8-1-9-2-1, to je sva vaša snaga sa vama. Materije se prezentuju iz knjige doktora Grabovoja, brojčani nizovi za psihološko normiranje deo prvi i nadamo se da će knjiga izaći do juna 2021. godine. Ako bude pre, to će biti baš veliki dar svima nama. Dakle, brojčani niz za psihičko zdravlje se nalazi na strani 116 ruskog izdanja knjige. Dakle, brojčani niz, pogledajte, 519. A znate šta je 519? To je onaj naš omiljeni početni deo, prve tri cifre za regeneraciju kože. A kada koristimo taj brojčani niz za regeneraciju kože, mi ubrzavamo sve događaje. Zašto? Zato što je koža granica između unutrašnjeg i spoljašnjeg sveta. I sve što se dešava na koži, to je odraz vaših graničnih uslova i vašeg stvaralaštva. Znači, onaj ko ima velike probleme sa kožom, onda možete misliti kakva je to disproporcija između unutrašnjeg i spoljašnjeg sveta. Znači, sve možete da uradite, možete da regenerišete kožu, da se oslobodite tih raznoraznih bolesti koje se odražavaju na koži i tako dalje. Pa čak i tih staračkih pega koje su krajnje neprimerne, jer starost je najveća boleščina, kaže doktor Grbovoj. Znači, znamo brojčani niz za kožu koji ubrzava sve, i regeneracije organa, i ubrzavanje događaja, sve 519, razmak 606, razmak 901, razmak 319. I sad videli ste, imali smo mnogo puta 519 kao početne cifre za neke druge stvari, pa pogledajte klipove. Ja neću sada to stalno da ponavljam, znači malo se i vi potrudite, pa pregledajte klipove, pronađite o čemu smo to još pričali, a danas ćemo se fokusirati na psihičko zdravlje. 519-481-913-711-81. Vidite ovde gde je razmak, tu se pravi pauza u govoru. Sada kada radimo tu gde je pauza, ovde gde je razmak, tu stavite osobu koja ima problema sa psihičkim zdravljem. I onda gledajte da ova jedinica i osmica, znači osoba je tu gde je razmak, s jedne sa leve strane 1, sa desne strane 8. Gledajte da su jedinica i osmica ogromne. Ogromne, ako je čovjek visok 1,70 m, nek su jedinica i osmica 10 metara, recimo. On samo dajem kao primer. I onda gledajte kako jedinica i osmica, dok vi sve vreme radite koncentraciju, kako jedinica i osmica bacaju bukvalno tu ogromnu svetlost isceljujuću na čoveka kojima je potrebno normirati psihičko zdravlje. Jer kao što smo rekli, psihičko zdravlje je stanje duševnog blagostanja. Znači, vi mu u stvari isceljujete dušu, isceljujete mu psihu, mentalno stanje. Kad to iscelite, onda se to odražava i na fizički nivo. Znači, gledamo čoveka tu gde je razmak, toga koga isceljujemo, možete i sebe, možda ste i vi trenutno u stanju neke psihičke rastrojenosti zbog celokupne ove situacije koja nije ni malo slatka, što se sad dešava svuda. I onda šta ćete vi tu lepo da vidite? Sebe, a jedinicu i osmicu ogromne i svetle tom božanskom svetlošću jedinog Boga i pune vaše telo večnom materijom. Vašu glavu, dušu, telo, svaku ćelicu. I ostanete onda u ovom stanju onoliko koliko vam prija. A ovo su divne tehnologije, tu možete ostati bukvalno satima. A treba dovesti sebe u stanje mira i spokoja, radosti i raditi ovu tehnologiju. Vi možete dok bilo što radite po kući zamisliti broj 519, prve tri cifre,
i znate da je to psihičko zdravlje i kažete 519 i regeneracija kože, jer koža je granica između unutrašnjeg i spoljašnjeg naše stvarnosti ili unutrašnjeg i spoljašnjeg carstva, kako god hoćete to nazovite. Dakle, ubrzava sve. I onda kažete 519, ubrzanje, regeneracija kože i moje psihičko zdravlje ili psihičko zdravlje nekog drugoga. I 519 izgovarate u sebi ili osvetljavate ispred sebe 519 i tako ubrzavate dostizanje psihičkog zdravlja. Ako ste možda trenutno malo razremećeni, pa nemate baš to stanje duhovnog mira, duševnog blagostanja, onda ćete da odvojite vreme za sebe, da volite sebe. Odvojite vreme, neka je to 10 minuta, neka je to 15 minuta, ali je došlo vreme da krenemo da volimo sebe, dušu našu koju nam je Bog dao i da imamo stalni kontakt sa Bogom. Psihičko zdravlje to je stanje vaše duše. To je vaš duševan mir. To je vaše duševno blagostanje. I kada ste vi u tom stanju duševnog blagostanja, onda to karakteriše odsustvo pojave psihičke bolesti. A onaj ko već ima psihičku bolest, taj će se toga osloboditi. I hajdete sad da radimo. Znači, ovo možete da radite za sebe, za člana porodice, za ceo svet. Jer mi radimo kroz polje makro spasenja za ceo svet. Onaj ko ima problema, znači malo većih, što se tiče psihe, molim vas, ispišite ovaj brojčani niz na kožu. Možete to držati zalepljeno pozadi na vratu, ispod kose gde se ne vidi. Možete i za uveta, tu se isto ne vidi. Znači, ovaj brojčani niz je ovaj za kožu. 519 razmak, 606 razmak, 901 razmak, 319. Ja preporučujem da uzmete i treći broj za celo telo. 419 razmak, 312 razmak, 819 razmak, 212. I hajdete sad da radimo samo sa ovim brojčanim nizom. Znači, psihičko zdravlje, znamo šta radimo. I još kažete 519 regeneracija kože ubrzanje. I hajdete sad da radimo par minuta. I stanje radosti i mira. Jer mi sada hoćemo da imamo svi psihičko zdravlje, odnosno to stanje duševnog blagostanja, kako kaže Grabovoj, a to je odsustvo čak i pojave psihičkih bolesti. I sada upravljamo.
I dalje možete kupiti jedan seminar od 130 eura, dobiti na poklon osnovni seminar i knjige u vrednosti 110 ili 100 eura. Bliže o tome pogledajte na našem sajtu, imate ovde link, imaćete link i ispod samog klipa. Pozovite na +381 607 252 929. A knjige koje možete da izaberete, to je ovaj prvi paket da imate i 300 stikera za samoisceljivanje, koji su jako bitni ako vas nešto zaboli, da vi sad ne gledate koji je brojčani niz, gde da ga nađete, gde da nađete flaster, gde da nađete olovku, makaze, da isečete, da napišete ovo. Imate uvek u sebe stikera, uvek po 10-15 možete imati u tašni, u novčaniku, izvadite, to su maleski stikeri, zalepite, istog momenta bol nestaje. Ako se bol pojavi odmah. Dakle, i imate ovaj drugi paket, to su samo knjige doktora Grabovoja, ali ja to ne bih preporučila početnicima, nego onima koji su već u materiji, ali vi ipak odlučite onako kako vi želite i kako vas vuče vaša duša. Po naslovima gledajte. I onda tako odlučite koji biste paket. Ova obuka Moja duša, još uvek se možete prijaviti, ovo je obuka od 6 meseci, da upoznate svoju dušu radi dobijanja željenih rezultata u svim sferama života. Ovo je online program, pripremljen je samo za vas, dobijate bonuse veće od 21.000 eura i prijavite se na +381 607 252 929, a link imate gore u prvom redu. Dođete na naš sajt Večna mladost 148.99.99.com, kliknete na sliku ove lepe devojke i dobijete detalje. Završetak upravljanja. Zahvalite se Bogu, doktoru Grabovoju, svim upravljačima i fiksirajte rezultat i recite tako jeste. Učinite i subscribe na ovom YouTube kanalu, ispod klipa sa desne strane piše prati. Tu kliknite i kliknite na zvonce. I dobijat ćete redovno naše YouTube klipove za vaš srećan život. Podelite ove video materijale svima. Jako nam je važno da svi imaju adekvatno psihičko zdravlje po normi Boga, naravno i fizičko zdravlje, i da svi žive onako kao što je Bog zamislio za sve nas, a to je srećan i večan život. Želim vam i danas da vaše telo bude zdravo, vaša duša čista, vaša svest božanska. S ljubavlju vam je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare već znate, ako želite, pozovite na telefon, na redovnu liniju, možete i na Viber, na +381 607 252 929. Želim vam svu sreću ovog sveta. Želim vam da imate psihičko zdravlje, da ga uvek zadržite i da se radujete životu, sebi, svojim planovima, planovima jedinoga Boga, jer veće radosti od te nema. Poljubac svima, govorila vam je Svetlana Novak.